Izuzetno sam zadovoljan sadržajem razgovora u Italiji. Ovo je bio i poseban dan kada Srbija i Italija slave 130 godina uspostavljanja diplomatskih odnosa. Tada je Italija bila jedna od najsnažnijih podržavalaca Srbije na Berlinskom kongresu. Danas je Italija jedna od najsnažnijih podržavalaca Srbije na putu integracije u Evropsku uniju. Dakle, pričali smo o pre svega evropskoj integraciji. Italija, poznat je stav njen i od ranije, zalaže se za odmrzavanje prelaznog sporazuma, zalaže se za viznu liberalizaciju. To će nastaviti da bude stav Italije, a u ponedeljak u Briselu Italija će se priključiti jednom broju zemalja koji će zajedno sa Srbijom na jedan aktivniji način pristupiti otvaranju novih mogućnosti za prevazilaženje trenutnih prepreka vezanih za odmrzavanje prelaznog sporazuma. O tome će biti više reči u ponedeljak u Briselu.